16 godina profesionalno da vežbam i da se takmičim. Trener mi je rekao da ako želim da se takmičim bez upotrebe dopinga neću daleko stići. Šta je to doping i zbog čega se koristi? Pa vidite ovako, ja sam počeo sa 12 godina da vežbam. I moj trener meni nije rekao da ja uzmem doping. Ja sam ga uzimao na svoju volju. I čak on jedno vreme nije ni znao. Ja sumnjam u ovo pitanje da je trener predložio da mi uzimao te doping. Ja mislim da nijedan trener svom učeniku ne želi zlo. E sad, ako ste rešili da budete atleta i šampion, vi ste sami odlučili da uzimate doping. Osim toga, vi imate 16 godina, vi niste puno na lice, tako da predlažem da ne treba da uzimate doping. Da li možete biti takmičar? Pa možete. Svako može biti takmičar. Čak i onaj koji ne vežba. Danas skine se dama u bikini, skine se atleta u kupače, izađe na binu i on se takmiči. E sad, da li će biti stoti ili neće ući u finale? Naravno da neće. A ako želite biti šampion, veliki šampion, veliki atleta, pa onda ćete 100% uzimati anabolike. To je 100%, bez toga ne možete biti. I ja sam uzimao. Ali ja vam skrećem pažnju po koji put, nemojte uzimati, dolazi do problema. To što će nije jetra, srca, nervi, tetiva, hemoroida, dakle, čovjek oboli. Ljudi moji, mnogi su preminuli. Ja sam više puta pregovarao i opomenjao da se anabolice ne uzimaju. Dakle, ta tema je jako kritična i ne treba da se vodi polemika oko toga. Recimo, ja sam bio zimus na jednoj promociji koja je predavala teme dopinga. I kada sam digao ruku, ja želim da kažem o anabolicima, organizatori mi nisu dali reći, zato što naravno da puno znam. A sad se hvale kako sam bio na edukaciji. Više nikad neću doći, verujte mi, zato što mi je krivo. Što nisam rekao ono što znam. I što ja mislim da je čak, da li Niš uveo zakon o strogoj zabrani korištenja steroida, pošto su steroidi spali u rangu droge i krivična je kazna. Dakle, vodite računa što se radi. Ovo je tema jako ozbiljna.